paprike se kreću 130 dinara kilo, krastavice 120, kupus je trenutno 50, tikvice 80, cena paradajza varira, sad je malo poskočila, crveni je 150, roze 160, cene su varljive, kupaca ima malo, sad je sezona godišnjih odmora i tako. Ali vi ste ovde, rekli bismo, od jutra do mraka. Jest, od ujutru do uveče. Ista je, znači, situacija svakog dana. Nekad se proda malo više, nekad se proda malo manje, sve zavisi od, znači, mušterije. Sredinom idućeg meseca očekujemo da počnu i pripreme zimnice? Očekujemo, jer se završava i sezona godišnjih odmora i onda će roba verovatno samim tim i da počne da pada na dole i tako. Krompir je od 30 do 50, znači zavisi od veličine krompira. Crne juke 50-60, kupus od 20 do 40, šegarepa 70-80, paradajz od 80 do 150, krastava 100 dinara, šušpe ovdje imamo od 3 dinara, 5 dinara i 6 dinara i 8 dinara. Tikvice 40-50. A ljute? Ljute imamo od 3 dinara i 5 dinara. Reci mi, imali kupaca? Kupaca sve manje, manje u pijac. Pijac funkcioniše možda 1-2% od onog ranije. A zašto? Pijac je sada u Pirot i u svim gradovima raširen toliko u marketima i pijarama da pijac možda radi 1-2% od onih 100% što je radio pre 10-15-20 godina. Bogata je ponuda, ali da, to sve više konkurencija ne, je tako. Konkurencija je velika u gradu, to ranije pijac nije bio po pijarama, marketima i tako dalje. Tamo je sada pijac i pijac ako funkcioniše 1-2%. Recite mi, sada očekujemo i da posle ovih godišnjih odmora negde sredinom idućeg meseca krene i priprema zimnice, je li tako? A zimnice se, gospodjo, sve manje stavlja iz razloga. Pogledaj ti šta ima u marketima, čitava zimnica, čitavi regali, sve spremno i narod se više na to orijentiše. Na primjer, ja prošle godine smo stavljali zimnicu, samo jednu turu i var i ništa drugo. Sve što nam je trebalo u market kupiš gotovo od tega napravljeno i eto, to je to. Koliko posta? 40 dinara. 40 dinara, ima li kupaca? Pa, slabo. Ova paprika? Slabo? Slabo. Stani vidimo. Koliko su paprike, paradajz? Paprika 10 dinara, 5 dinara, od 10, od 5 do 10 dinara. Paradajz, po komadu? Da. Paradajz od 80 do 120. Kupus? Kupus 30-40. Šta još imate? Imate ljute, luk? Luk 60 dinara. Dinje 70. Čujem i vaše kolege ovde na pijaci kažu da je sve manje kupaca. Sve manje, sve manje. Neko kaže zbog godišnjih odmora, neko kaže zbog toga što u marketima ima mnogo povrća. Da, u marketima mnogo povrća. U marketima mnogo povrća. A kad budu krenule zimnice, jel očekujete da se situacija malo promeni? Ja mislim da bi trebalo da se očekuje da bude nešto, ali je i slab rod i paprika i paradajz u ovoj godini. Slab rod. Košto je voće? 100 dinara je breskva nektarina, 130 kruške. Kukuruz, kako da, se on kreće? Da, 3 komade 100 dinara.